David progovorio o odnosu Dalile i Dejana. Čuo sam da je otac loše, u šoku je cela Bosna. David Dragojević je prokomentarisao odnos svog brata Dejana i snaje Dalile u emisiji premijera Vikend specijal. Nikad se mi nismo mešali u njihov brak, oni iznose neke gluposti i laži unutra, to je sve deo njihove igre. Mi smo se i pomirili nedavno, ali ovo je sve neka njihova karta spasa. Neke stvari koje oni rade unutra i šta Dalila radi Dejanu nije mi normalno. Ne znam šta bih rekao, nekako sam rezervisan jer nisam siguran u te njihove poteze. Mama se loše osjeća, po glasu joj se čuje, kaže David pa nastavlja. Ne znam da li je to velika ljubav, jer da je velika ne bi moglo da dođe do svega ovoga. Dalila se očigledno zaljubila u cara, ali bi sada sedi na dve stolice. Dejan nije svestan, ne zna gde udara. To ne mislim samo ja, ovo gleda i moja porodica, a i njena. Svi smo u šoku. Žena je u braku i svaki vid njene igre ili šta god da je katastrofalan. Mislim da Dalila osjeća nešto prema Filipu, ali nije sigurna u njega, zapaža David. Mami je pozlilo, zvao sam je da dođe kod mene jer ne živimo zajedno. Uplašila se da će dobiti srčani udar jer ne može da shvati kako Dalila psihički maltretira Dejana. Teško joj je, ali sve prihvata, ćuti, moli, ne treba da radi to, mora da bude trezvenija i da gleda na tu priču realno. Iskreno da kažem, mislim da je cela ta njihova ljubav neki inat da se svađaju sa svima. Puno ničega, mora pući kad tad, uvek je bilo neko takmičenje i sa mnom. Čuo sam da se Dalilin otac osjeća mnogo loše, u šoku je čovek, ne zna šta se dešava ovo, kao i cela Bosna, kako sam čuo. Svi pričaju o tom odnosu Dalile i cara, ali i Dejan je tu kriv, mora čvršće da reaguje. Ovde pre svega branim sebe i moju majku, cela priča je nastala kada je Dalila poslala mami poruku da zaboravi na svadbu. Niko nije znao za njihovu svadbu, to je najviše pogodilo moju majku, zvala me tada i plakala. Dejana niko ne mrzi, cela ta priča se napravila ni iz čega. Deja ne zna gde je, on je skroz zaljubljen u Dalilu. Poznajem ga kao da ga je omađijala, ne trza ni na šta. On je njoj dosadio, ali on ne odustaje. Ja njega volim najviše na svetu, iako on kaže da ja nisam njegov brat, uvek ću mu biti podrška, zaključio je David. Lajkujte na video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.